Humanitarni bazar je posvećen maloj Lani. Pokušat ćemo da prikupimo što više novca za njeno lečenje. Na korak smo do cilja, ostalo je još vrlo malo. Ovim putem željela bih da apelujem i da pozovem naše sugrađane da dođu i da nas podrže. Biće tu lep zabavni, bogat lep zabavni program. Biće postavljeni štandovi sa raznim proizvodima od hrane, garderobe, nakita, cveća, svašta nešto, da ne otkrivamo sve. Bazar će početi u 8 časova i trajeće sve do 2 sata popodne, do 14 časova, od ulaza u pijacu do cele kafića.